Pa evo, trenutno se nalazimo na trećem mestu koje nažalost ne vodi u viši rang, znači prva dva mesta vode, ali ono što je nama bitno i čemu se nadamo, to su dve pobjede u naredna dva kola, to je prvo na gostovanju u Dolovu koje igramo sutra i onda sljedeći vikend ćemo igrati sa Pančevom kući koje je već obezbedilo ulazak u viši rang. Bitno je da uđemo 100% da pobedimo obe utakmice i onda imamo čemu da se nadamo, jer naši direktni konkurenti Putinci igraju dve teške utakmice, ukoliko oni tu izgube tri boda, znači recimo odigraju jednu nerešeno, jednu izgube, onda bi mi u tom slučaju išli gore. Tako da mi ulazimo u ove dve utakmice 100% spremni da pobedimo i da damo sve od sebe, i pa ćemo vidjeti da li ćemo, trebat će nam malo i sportske sreće. Mi smo spremni da se borimo, imali smo sad i pauzu za ove prvomajske i uskršnje praznike, tako da svi su se odmorili, zaželili se rukometa i spremni smo da damo sve od sebe. Sutra idemo na nezgodan teren u Dolovo, tamo je sve ekipe su imale teške utakmice. Oni su prava domaćinska ekipa i neće biti lako, ali idemo mi kompletni, idemo da pobedimo, da uđemo u tu utakmicu sigurno, i onda zadnje kolo nam ostaje još da se nadamo za ulazak u viši rang.